završeno odeljenje su završilo sa redovnom nastavom i imali smo polaganje materijskih i završnih ispita. I taj dio posla je završen. Svi oni su polagali ispit iz srpskog jezika i književnosti, polagali su izborne predmete, matematiku i druge stručne predmete. A u zavisnosti po smerovima imali su test znanja i praktičan rad, koji se razlikuje od smera do smera. Najbolji maturski radovi su nagrađeni, tako da smo sa tim završili. A što se tiče odeljenja koja nisu završena, oni nastavu završavaju za neki dan, utorak 22. juna. Jeste zadovoljni kako su maturski ispiti prošli kod učenika završnog odeljenja? Jeste, možemo da budemo zadovoljni. Ja sam gledao izveštaje predsednika maturskih komisija i rezultate su jako solidni. Dobro, završavamo još jednu školsku godinu, eto da tako kažemo, ali školsku godinu koja je bila po mnogo čemu specifična za celo društvo, ne samo za školstvo, ali školstvo je nekako tu bilo poprilično pogođeno. Svašta se nešto promenilo u toku obrazovanja, u toku ove godine, prethodne godine, da tako kažem, pa eto, da sada sumiramo utiske. Kako vi ocenjujete tu školsku godinu? Da li su đaci nešto propustili? I eto, generalno, vaš stav o svemu tome. Ovako, prošla godina je bila, da kažem, veoma, veoma složena. Celu prošlu godinu školsku je obeležila online nastava. Što se tiče online nastave, tehnička škola se odlično snašla. Mi smo za nekoliko dana promenili server, povećali 4 puta brzinu. Znači, mi smo za nekoliko dana bili spremni da organizujemo online nastavu interaktivno. Što to znači da su učenici koji su bili u školi i učenici koji su radili od kuće, slušali istu nastavu, slušali profesora, imali komunikaciju i to je najbolji način organizacije online nastave. Čak o tome je RTS snimio reportažu kao o školi za primjer. E sad, online nastava ne može u potpunosti da zameni redovnu nastavu, ja se nadam da će od septembra sve biti kako treba. Međutim, ima i dobrih strana online nastave, na primjer, digitalne kompetencije nastavnika su se jako podigle. I sad taj materijal, znači preko 150 predmeta koje imamo u oblaku, će koristiti i učenici na sledeće godine. Zgodno je da svaka lekcija bude postavljena, da učenici imaju uvid u celokupno gradivo, postoji mogućnost organizacije online testova, tako da ima i pozitivnih stvari ove situacije. Da, ali svakako tradicionalnu nastavu ništa ne može zameniti, to je ključno. Tako, pogotovo kada je praktična nastava, ipak je mnogo bolje da učenik bude u školi. Ta online nastava, ona u potpunosti može da zameni nastavu u školi ako je učenik odgovoran. Međutim, oni učenici koji su manje odgovorni, za njih je ipak najbolje da budu u školi pod kontrolom profesora.